Gde sam? Jure! Gde sam ja? Ja ne znam gde ste vi, ja sam u dućanu. Da, da. A ko ste vi, molim lipo? Sa strancima se ne razgovaram. Eli? Ajmo! Vadi sve van kad to iz džepova što spokra. Ajmo! Nisam ja lopov. Vadi van kad rekla sam odma. Nemojte me krivo optuživati, ja već 15 godina sam ništa ukrao. Eli? Da. Onda dobro. A što ste tribali? Sad više ništa. Ej, a nemojte, molim vas, nikome reći što ste vidjeli. Nikad se ovo meni prije nije dogodilo. Nikada! Razumijem. Ma šta razumite? Ne razumite vi ništa. Vi uopće ne znate o čemu ja govorim. To što ste malo pajkili na poslu, a? A ni... Aj, mama... Di si, ljepotice, kako si? Očajno. Pa žalostno je da tako lijepa cura kao ti pa mora grle drvo, a? A moram se malo odmorit. A šta je bilo? A nisam spavala cijelu noć, čekala sam onaj izbor za ljepotu što se odvija u Tokiju. A totalno je smiješno kako se zapravo sve te natjecateljice slične, ono, full. Zapravo najveći problem je u tome što Grofov pas već dva dana laje, ali ga laje i onak niko u zgradi ne može spavati. Ma ja sam ti isto slabo spao. Radim ti duplu smjenu. Cijelu noć na ulici, pun mjesec, a ljudi su totalno poludjeli. A mi se čarili ste. A znam ja kak je to. E, ali nema veze. Evo ima tu mjesto na ovom drvetu pa možemo se zajedno odmoriti. Hm? Ne bih hvala i još sam u službi, znaš. A ja budem. Bog. Cijelu noć nisam spavala. Ja. Siniša je genijalan. Čekaj, ko je Siniša? Moj novi dečko. Sanja, već 3 dana. Ma da, već 3 dana. Da, daj darling, uključi se u sadašnjost. Već mi tako fali. Ko će čekat na večer? A zašto na večer? Zašto se ne možete vidjeti prek dana? Ma kaj će mi dečko prek dana, pa po noću je puno zanimljivije. Sad će ići za 5 dana u Ameriku na nekoliko mjeseci i moramo iskoristiti svo vrijeme koje imamo. Eđe, pa to je veza na daljinu, to je za tebe nešto novo, ne? Ma to je pa kaj ti je? Pa zaboravit ću ga čim sjedne na avion, pa nisam ja neka žena čekačica. A, pa da, pravo si nisi, baš sam glupa. A kaj si ti radila? A, ja? A šta bi ja radila? Cijelu noć sam učila. Dobro, koja ti to već noć za redom? Da vidimo, 3. Sanjiš ti pod hitno, nešto moraš promijeniti, već se ponavljaš. A znam da se ponavljam. A što je najgore od svega, apsolutno ništa nisam zapamtila. I kaj ćeš sad? A kaj ću sad, niš, sad moram sve iz početka. Mislim, ponavljat sve dok mi ne sjedne i to ti je to. A moram ti reći, draga moja, da je to jedna katastrofa. Već mi se jezik petlja, mozak mi kuha i... Meni je već tebe tako žal. E, Bog, Belica, Zlato, ja sam... Ma je, budan sam ono. Znaš da ne vjerujem uopće spavati od kad si mi otišla. E. Ma ne, budan sam ono, cijele noći, ne vjerujem oka sklopit to. Ma ne, ne tu lumarim, s kim je tu kako. A valjda je pun mjesec ili kaj. Da, daj reci, kaj, gospođa mama je ozdravila, nije. Ja, pa ti si doktorica, ti bi valjda trebala prepoznati umišljenog bolesnika, jel tako? A ne znam, ja ne, naprosto ne spava mi se, ne znam kaj bom poludil bom od tog. Ne vjerujem uopće oka sklopit, ne vjerujem. A moraš ići? Do, ako moraš, onda moraš. Ne, ajde, Bog. Koga sada da zovem, još mislim, čovječe, spavat, ne. Da puknem ja možda vrući telefon. Pa dobro, di si ti do sad? Di sam doma. Otkad ti imaš dom? Joj, daj, nemoj grofe te glupa pitanja postavljati. Koma ne budali, znam da izbjegavaš psa, zato ne dolaziš, taj pas ovdje. Slušaj, grof, ja već 3 noći nisam oka sklopil od ovog psa. Reži, cvili, tuli, kaja, znam, uopće nisam mogel spavati. Brojim cijele noći ovce, novce, gradove, države, čavle, čačkali, kaja, ništa. Ma znam, nisam ni ja mogao spavati, kar i glave mi cvili. Nego šta smo ti sinoć davo za jesti? A fino, ono kaj je ostalo od ručka i večere. Znaš ti da sam ja morao s njim ići 3 puta vani, čovječe? Pokvario si mu probavu skroz.
Ma grofe, to si i ti jel. E, slušaj, komar, aj sad ćeš uzeti Žarka i malo ga izvedi vani, ali čuvaj ga koliko u glavi, ovo je skupas. Tebi se može nešto dogoditi, a njemu ne smiješ. O, da, čuo sam. Ajde, Žarko. Ajde, ti si skupi pas. Ode, ajmo na šetnju. I dobro ga pazi, jesi me čuo? Ma, pazim da ko hoće u glavi. Čoče, ode, Žarko, nema. Aj, kad bi ja sad mogao malo zaspat, kako bi to dobro bilo. Bok! Bok, Riki, kaj trčiš? A, da, ali ne da mi se više, želim se malo odmarati. A zakaj? Dosudno mi je. Aha. Ja sam danas razgovarala s 50 ljudi iz grade. Znam svaki trat, sve što se dešava. Evo, na primjer, jedno pitanje. Kak je bilo kod zubara? Užas, kak znaš? Mislim, ko ti je rekla da sam ja bil kod zubara? Ja sve znam. Rekla mi je babička, a njoj je rekla Dragička. A Dragička to zna od Nakića koji vas je čuo cijelu noć. Dijete, a bok, je moj zub! Paš, Kemala, ti si dobro obavještena. Jel'a? Mogu bi raditi ko Nikita. Gledaj, daj. Čuj, ne, znaš kaj, ide ja sad. A ne idite. Kaj? Pa ja želim se odmarat s nekim. Šta ću? Pa ne da mi se vježbat. Znaš kaj, gledaj, ti se razgovaraj s nekim ko naiđe. Ja sam, tak sam umoran. Ja nisam, danima nisam spavao zbog zuba, zbog mjeseca i zbog onog Žarka. Ne, pusti. Aj, Boku. A ne. A niko me ne voli. Ajde, malene, vidi, ovak, malene, ovak, polako, no. Ajde, pa kaj je s tobom, pa ne brem čekati cijeli dan, čoveče, molim te, daj se popiš. Piš, ajde, piš, ma da, a daj piške, pa ne mogu čekati, kakav si ti pas, čoveče, nećeš na auto, nećeš na stablo, nećeš na klupu, pod klupu, na travu, kaj da radim s tobom, malene, ajde, piš. Dobar dan. A tko je to? A to je Žarko. Znate, on je pas. Pas, kažete, a? Je. Ko bi rekao? A znate li vi, gospodine, da psi ne smiju vršiti nužnu ovdje na javnim površinama? Nije Žarko nikad loše ga napravil. Jeste sigurni? Ma 100%, pa cijeli dan objašnjavam da se tu objašnjavam kak se tu ne sme popišk i te stvari, znate. A recite vi meni lijepo, gospodine, ime i prezime od vlasnika psa. Ja ne znam, čoveče, ja nisam vlasnik. A je li? Znači da smo ga nepropisno otuđili, a? Ama gospod policajac, nismo ga nikaj nepropisno. Čovječe, on je pas, ja ga samo šećem. Znate vi da je pas najbolji čovjekov prijatelj? Ma sve ja to znam, ali sve ćete vi to meni lijepo objasniti u policiji. Hajmo lijepo. Ama stanite, gospod, podižajte se smiriti. Pa nema ja vremena, čovječe, gubiti vreme na policiji. Ja sam zaposlen, šećem, jeli, i srce me boli, idem doktoru po tablete. Nego, ej, znate kaj, vi ovak tu šećete, pa bilo bi lepo kad bi vi Žarka malo ovak prošetali, znate. Evo ga, imam tu i kobasice, dobre su, znate, misli sam grofu za doručak, ali kad ga nema, možete vi dati te kobasice mom Žarku. Znate, on je jako korumpiran, podkupljiv i te stvari. Ajde, Bog. Ček, ovo dobro izgleda, jeste to kupili možda kod susjeda mesara preko puta? Kod susjeda mesara preko puta. Ma jučer sam ih jeo za gablec, bile su 5+, odlične. Je, odlične. A je li, ti si neki Bernardinac, a? Halo. E, šefe, je. Ko? Ja spavala, pa reću, vada spavala posle u dućanu, što je? Nisam slagala. E, dobro. A ne znam, šefe, ja provjerit ću sa, što sad? Moram nići, evo, došle su mi mušterije, pun dućan. Ajte, Bog! Ma fakat ono kažem ti, popila sam sinoć isto koji zadnji put, ali ono, ko da me uopće niš nije ispucalo? Niš mi nije bilo, ko da alkohol se uopće nije primao za... Ej, jel me čuješ? Što si rekao? Pa dobro, kome ja pričam zadnjih pola sata? Šta pola sata? Ma daj, mogla si reći da ti se spava. Ma se ko spava, zašto? Ja ne spavam, uopće nije istina. Šta, molim, koliko sati? Dan.
Čekaj, fakat si bezobrazna. Tebi je važnije koliko je sati i koje je danas dano od ove moje priče. Ono, baš ti hvala. Prosti, Enđi, kad sam umorna. Ups. E, niš me ne pitajte. I, Vikica, koja je misija pana? Pogodi. Japanka, naravno. Jako je slična zapravo prvoj i drugoj pratilji. E, cure, zaklala bi se da sam u žiriju vidjela onog Valenta, sjećate se? Kojeg Valenta? Pa onog se laka. E, daj, molim te, Viki, pa šta bi ona obrasla grozna seljačina sa onim kokošima tamo radila u Japanu, ono? Ma, to je istina, da. Ma, sigurno si ti to samo sanjala. Nisam sanjala. Ček. U jednom trenutku ja stavljam misici lentu, da. Di si, Žarko? Dođi. Mali, ti si. Došao sam se igrat sa Žarkom. A nije Žarko tu u Austriji? Šta radi u Austriji? Nemam pojma, oženio se zbog papira. Hajde, Bogrok. Pa, Žarko je pas. A pas, to ga tražiš. Tu je negdje. Žarko! Evo me, društvo, bok, sve sam nabavil. Markeću, dragi, kaj ti delaš tu, ha? Pa došla sam se igrat sa Žarkom. Žarko, majko moja. Ma dobro, ljudi, može malo tiše ovdje. Ja, grofe, ja se ispričavam, desil se mali incident. Naime, kužiš, ja sam Žarka ostavil kod Anđelka. Dobro, jesam ja tebi rekao da je to skup pas. Jesam. I šta će on tamo kod policajca? Ko tu koga čuva, a? Markiću, idemo potražiti Žarka, a? I ne vraćajte se bez njega, ajde, razguli! Koma čovječe! Dobar vam dan, dečki. Opet on. Da, dobar je dan. Ma dobar je bog što vas trpi. Vidite pojačanje. Ajmo osobno na pregled. Ne meni ja. Pa vidite li vi ovog psa? Njega nećete prevariti tako lako. On ima posebno razvijen njuh za takve kao što ste vi. I on sad točno zna šta vi mislite napraviti. Pa nismo ništa napravili. Pa naravno da niste ništa napravili. A znate li vi koliko pasa luta samo? Umjesto da i šećete vi ovdje, šta? Sjedite, dan gubite. Nemojte mi se tu grupirati. Ovaj pas on nikad ne spava, nikada. I on sad točno zna di vi idete. E, mulci jedni, kako ćemo mi s takvim u Europu, kako? Jesi ti to vidio, Žarko, a? Ma, nikako! Evo, zbog ovog šugavog zuba ne spavam noćima. Znači, ja sam mislila da ja poludim. Stari moja, zaki nisi išao zubaru? Pa jesam, ujutro sam bio. Pa znam, ali trebalo si ići odmah dok te počelo bolet, kuć. A koji vrag ide zubaru dok ti niš nije, ne? Da ti znaš koliko sam ja tableta pozovao, koliko sam ih jel. Pa ja, znači zato je Lili tak nervozna. A ne. Lili ti je na dijeti, jednoj posebnoj dijeti, ne? Ona ti jede sam poslije ponoći, kuć. Oni kuži, zak je poslije ponoći. E, kad gledaš u mjesec, ne? Onda ti se to zove mjesečeva dijeta. Kužiš, možeš jest samo poslije ponoći. A ona ti ima jedan ubrzani tečaj, kužiš. I kad gleda u mjesec poslije pola noći, onda je toj kile brže idu dole. Vidiš da je kosti koža. Skuži sam ja da je sad taj puni mjesec, onda to valjda. Valjderići, a kaj jede? No jede sve, stavi. Trpa u sebe ko krokodil, pa zato i hrče stenje, povraća, mislim, bljuje po meni. Nazdrav, Ljivo. Okay. Imaš ti još koji Subaru kod sebe? Još koji kaj? Kakav Subaru? Pa ono kad se opisuje brojkice, znaš. A misliš Sudoku? A to sam i rekla. A kaj to tebi baš dobro ide, a? Da, to ti je jako ful. Jednostavno. Ne mogu vjerovati. Znaš kaj, ja sam to jedno vrijeme čak pokušala rješati, ali nikak mi nije išlo. Nikak mi se nije moglo potrefiti da oni stupci i redovi imaju isti zbroj. Isti zbroj? Pa kaj, mora biti isti zbroj. Prvi put čujem takvu glupost, daj molim te, to ti se samo pisuju bez veze ovakve brojkice. To ti ja jako volim raditi, da. Viki, ja se tebi u stvari divim. Jel, zašto? Pa tebi je sve u životu tako jednostavno. Pa kaj nije? Ne! Je!
Bog, cure. Ej, bog. Ej, bog. Kaj je s tobom, stara? Zašto? Pa ne znam, izgledaš kao da nisi 5 dana spavala. Pa kad i nisam. A nisi ni ti. Pa nisam, zato izgledam kod crknuti Miro. Znate kaj, spavanje je obično gubljenje vremena. Zato moj Siniša i ja pametno iskorištavamo svaki trenutak. E, Jura, već je i talog na dnu, kožiš, ja mislim da bi mogli još jednu rundu, a, Frišku? Ma, kak je? Ne, moram doma prije Lili. A čekaj, pa kaj, ona je već sad doma. Ma ne, ali, gled, došla mu, znaš kaj, tak je nervozna zbog gladi cijeli dan, uopće se ne usuđujem niš prigovarati, ne? Ajde, Pero, vidimo se. Pero, daj ti meni još jednu pivicu. Vidimo se, ti buš to rešiti. Budem, ja budem to rešiti. Nego, Jura, ako sretniš nekog poznatog po putu, kožiš, recimo nek dojde tu kod mene, onda ne budem sam. Znaš kaj, poslal bom ja sebe. E, super. Brzo sam. Daj se po putu skloniraj, pa neki jedan od vas dojde. Aj, mene, majko moja. Ja sam skroz poludila, pa ja ne znam kojeg će mi ovo sve vrag. Viš što sam sve kupila. Što će mi ovo? Ovo mi ništa ne trip. Ajme, majko, Jura će mi poluditi. Poludit će mi Jura kad vidite. A di si ti, a? Kod zubara, Lili. Kod ma što, dosad? Dosad u zubara. A da nisi bio na pivskoj anesteziji, a? Pa hajte, morao sam se ići malo opustit, Lili. Znaš kaj, krepo sam od straha. Kaj je ovo? Ajme, Jura moj. A? Ja ću ovo sve sutra vratiti, nemoj mi se ništa ljutiti, ali znaš što? Ja mislim da sam ja poludila. Ama to je dobar znak. Ma koji znak? E, pa to priznanje, ne? Naprijed. Dobran. Bog, sidite. Vi niste doktorica Bela. Ako ste vi došli kao Bele, onda sam ja Bela. Ali ja sam mislila da sam vas vidio u dućanu. Pa, kada doktorice ne može ići u dućan, a? No dobro, ali mislim, ta žena je mala, znate, ona je spavala. Ma, s kim ste spavali, a? Ma, nisam, znate, ta doktorica kad sam došao u dućan, ona je jednako ležala na onim gajbama. Jednako mi je, znate, davala nekakav znak. Doktorice, molim vas, nemojte se, molim vas, nemojte se ljubiti u mene. Ma. Ma di ćeš? Vrati se nazad. Sidi! Sidi! Slušaj me. Nijedna doktorica na svitu se ne bi tila zaljubit u tebe ni spava s tobom. Jel ti jasno? Yeah. Ti si sve to izmislio u svojoj ludoj glavi. Yeah. Sad lipo idi doma, lezi, naspavaj se. A prije toga mi plati 230 kuna. Nemam ja toliko. Ma što nemaš? Jesam ti sad izličila od te zle žene? Jesam li? A ti nešto mi platiš. Na što? Ja ću joj reći da se vrati. Dobro, ali ako se ta žena koja... Što da radim onda? Biži! Biži, priko parka, tamo onaj drugi dućan. Promijeni, jeftinije ti je. Hoću. Tako je sreća, aj bok, aj. Dobro, aj. I prijatelje mi dovedi! Hej, bok! Srdo, ne nikak spavat, ne. No je grofov pes, cvili, meni ti boli zub, a Lili bu sad poludila, ne. Da, sad i ja da hoću, jel, ne vrim zaspat, nema šanse. Čujem, a da si pogledamo malo košarku, a? Stari, još nije počelo. Da. Znači, moram sam pobeći prije nego kaj Lili probudi. Sad, kad krene na frižider, pa to je, mislim, gotovo. A kaj veliš da pogledamo Umri drugi dan, to je dobar film. Pa je, to je James Bond, kuš. Nisi znala da si ti ljubitelj, si James Bonda. Halle Berry, ne? 16. minuta izlazi u mokrom badiću. Stavljaj, to si ti točno fiksiral po minutama kad se komadi poje... Ono, hajde mi onda reci kaj se dogodi u ovome. Nikad ne reci nikad više. Kim Basinger, 56. minuta, scena u bazenu. Goldfinger. Jill Masterson, ne? Ubijena zlatom... Prva scena. Išo, stari moj. Da je svaka čast, evo ruka. Nisam znal da si tu. Tu sam ti ja, ovo tu su finski klasici, to znam. Pa i stari, ne mogu ti reći, ovo smo se jako dobro sjetili. Koš, super. Izvrsno, znaš kaj je prvo film, a košarica NBA i pravi športski život. Curkica, ja idem. O, pozdrav iz Linišu.
Znači, država je polivalentna tvorevina koja se sastoji od 4 elementa. Prva je državni teritorij, druga je stanovništvo, treća je vlast, a četvrta je... Pravni poredak i pravni sustav. Kaj se čudiš, Dragovic, si to toliko puta naglas izgovorila da se u Rapci na grani skup sa mnom zapamtila. Ja ne mogu vjerovat, već si ti naučila i zapamtila, ja ne mogu nikako zapamtit, pa ubiću se. Da i se ono, skoncentriraj, draga, malo, ne? Ma jure, crni jure, ma kako možeš isti kad te boli zub, kako? Aj, ma. Ali ne moš ti pojst kokoli li može sakriti. Op! Ajme, majko, kako ću se sada naisti? Mjesec je vanka, mogu slobodno isti. Jure, srićo moja, prvi put mi je drago što te nema doma. Sve ću sama pojsti. Halo, rođo, slušaj. Ma Žarko neprekidno laje, ne spavam od njega već nekoliko dana, ne spo materin, ma nije gladan, ma jok, ma jede prvoklasnu hranu, šta ti je bolan? Ma nije tužan, ma nije, to se samo čini, ma. Ja da mu pjevam, ma nema šanse, bolan, rođo, jesi ti pio išta, šta ti je bolan? Slušaj me, rođo, ja ću majke mi poludit otok Ćuke, gledaj ga, bolan, Majke mi ti kaj. Ajde, dobro, vidit ćemo. Ajde. Bog. Polako. Sad ćeš ti kod svog kome, znaš? Vas dvojica ste jednake pameti. Ajde. Sad ćemo mi kod kome. Hoćemo li kod kome? Ajde, dođi. Ajmo mi kod kome. Nek se naše. Vam. Dođi. Ne, opet. Stari, sad nam samo treba da taj cucak laje. Dobro, kaj te briga, i onakve spavaš. Pa znam, ali po takvom nem nikad spavala onda. Gle, Fedor, njega bu se grov vrlo brzo rešio. Gde ga se rešila, do toga bomo mi poludili. A znaš da sam ja čital negde da pesi laju na pun mjesec? Ma to su izmišljotne, Jure. Ne, buš vidjel kad prestane lajat. Da, kad bu to, dok ga neko ne otruje ili dok ne rikne, jel? Jezus, kaj smo opljačkane. Ne, to je alarm. Dobro, spavale smo 5 minuta i sad možemo dalje. Sanja, ja ne mogu. A daj, ajde, moramo. Ali... Dobro, ajde, ja ću ti pomoć. Gdje smo stale? Država. Ja ne vidim više slova, Sanjić. I ne znam više čitati. Jura. Stari, već je dan. E, još jedna neprospavana noć. Da, ma koliko bu to trajalo, ha? Ma ko da je to važno. Fredo, mene bu Lili ljubila kad nisam došla doma. Pa znaš kaj, mi bi se zapravo trebali bi neke trenirat, kuš ono, Jura. Mislim, mi se zapravo moramo se umoriti, jer inače budemo budni non stop. Pa kako da se umorimo, kad mislim da budemo, kako? A da idemo u Golubicu, ha? Beba svaka ti dala. Ajmo. Čekaj, stari moj, oljuš ti u piđami. Da, idem se ja presleću. Mislim da je Lili već otišla na posao. Ajde, daj, požuri se. Doktorica Bela? Opet? Ko je bija? Dije? Ko je bija? Ajme, opet sam gladna. Ajme, ne mogu ja više ovo trpiti. Ne mogu ja se predaje. Ne mogu više. Ajme. Sad ću mi pustiti. Ajme, lipo li je isti. Sanjić, ja bi trebala trčati, tako mi se ne da. Zapravo ne mogu. Gle ovo. Noge mi se uopće ne miču. Pa, Viki, kad stojiš. A da, istina. A šta mogu? Ne da mi se, mrtva sam. Ma da, ja sam glupa. Evo, ništa nisam naučila. Ma nisu. Bog, curke! Bog! E, užas. Siniša je konačno poletio. Ne, nemoj mi to govorit, molim te. Ja ne mogu ni potrčat, a on leti. Kak?
Joj, ovo je bilo prenaprno malo za mene. Idem ja spavat. Blago tebi. A ne spavam, mislim. A, pa da, Enđe, znaš, sad ćeš si morat naći nekakvu zamjenu za Sinišu, neki nadomjestak, mislim, pošto si se navikla. Da, znate kaj, večeras opet idem van. Ma, mlada sam ja, imam snage i... nisam ako vas da je. Enđe. Ajde, de, konačno se malo smiril. Ajde, ti sad pričuvaj, ja ću ići, znaš. Da, ali daj požuri, neće dugo. E, Žarko, Žarko, mi ćemo se rastati danas, nemam ja snage više, ajde. Ej, stani, stani, grofe. A kud ćeš takav? Kakav? Pogledaj se. Čovječe, ja sam od ovog psa poludio skroz. Cvil ti svom čači jes me čuo, znaš? Cvili, samo cvili. Ajde, šta me gledaš? Šta je? Pa nemoj vikati na psa. O, Zvonček, kaj bauljaš, si se dokuturao, kaj ima? Umoran sam, nisam spavao cijelu noć. A kaj, pun mjesec ili grofov pas, kaj? A, nije ništa toga, bil sam na fešti. Ma da, wow. A kaj, hoćeš da te zamenimo? Kak ti to misliš da ga zamijenimo? Pa kaj nisi rekao da se moramo malo umoriti, ne? A, pa dobro, ajde, to je istina. No. Gle, Zvonče, kako hoćeš, mi ti pomognemo poštu raznositi, a ti za to vrijeme se malo, se ono, odmoriš se. Je, ali ne bih vam ja niš platio za to. No. Ma nema. Ma ne, ali mi bomo tebi platili, ne? Pa normalno. Kak to misliš sad mi umoj? Mislim, kaj ga i ti gnojiš bez veze? Pa ja, mislim, gledaj, Ferdo, viš da sam između dve vatre. Tako sam umoran da uopće ne znam kaj lupetam, ne? Konačno mir. Nego, znaš kaj je problem, grof? Ja se više ne mogu opustiti, ne brem spavati, odvikao sam se. Ja se nisam odvikao, aj, zato idi briši iz stana, ajde. Ne brem bez Žarka. Pa on je sad sretan kod svog gazde, brate, aj, idi malo prošetaj kom. Znaš kako je to čudno, umoran sam, a spavati ne mrem. Pa, ajde. Znaš, grofe, svašta sam ja vidjel kaj se događa oko naše zgrade dok sam šetal Žarka. Pa super, aj opet vidi malo, izvidiš situaciju, prošetaš malo kuma. Čovječe, kažem ti da ne mrem sam. Pa dobro, gdje ti je mašta, brate? Zamisliš da ima Žarka i au, i šetnja malo, a? Ne, pogledaj onda ti zmenu. Pa ja ću s prozora dovikivati kad god zaboraviš. Haj, aj malo da mogu se izbružiti, aj. Ne, to. Lili, pa kaj ti ne čekaš mjesec? Ne čekam više, Jura, dosadilo mi je. Ne želim više biti gladna, poludit ću. Briga me za taj mjesec. Evo, znaš kaj imaš pravo. Da. Aj, laku noć, sreću, aj. Laku noć, buk. Ali ti čuješ neku vanka buku, Jura, a? Ne. A meni se isto čini da je vani nešto se čuje. Znaš kaj da je, da je činiti se, da je laku noć, da je spavaj. Čekaj. E, koliko je sati? O ne, opet noć. Kaj suje događa? Kak noć? Pa mi smo onda prespavali cijeli dan. Što ćemo sad? A, ja bi mogla ići van. Taman sam se odmorila. Šta se ovo čuje? Pa zvuči ko bager. Ne. Sure, počinju radovi kod naše zgrade.